Poštovani gledalci, ljubitelji sporta, dobroveče, ponedeljak 6. mart, vi gledate još jedno izdanje emisije Sportsko srce na regionalnoj televiziji Pirot. Pozdravljam i sve ljude širom Srbije koji nas prate preko SOS Plus kanala i naravno ljude koji koriste to blagodeti interneta, a verujte, stiže pošta i sa drugih kontinenta, iz Kanade, Sjedinjenih Američkih Država, iz Afrike. Drago mi je što je tako i što mi Piroćanci volimo da kažemo malo nas je, ali smo dobro raspoređeni, tako da verujte, prate se svi uspesi i pirotskih klubova i pojedinaca. Ako ćemo u najkraćem, minulom vikendu startovao je prolećni deo prvenstva Srpske lige Istok. Radnički zabeležio tešku, ali zasluženu pobedu 1-0 protiv Jagodine. Košarkaši Pirota, nažalost, poraženi od somborskog Džokera. Videli smo gde smo, jednostavno u ovom trenutku ni organizaciono, ni po kvalitetu ekipe nismo za Košarkašku ligu Srbije i tu mora da se sedne, da se jednostavno odluči šta ćemo, kako ćemo, imali strategije, da li ravnopravno ulagati u sve sportove pa imati osrednje rezultate ili odabrati pojedine sportove. U svakom slučaju, to je to. Zašto neće biti igran gradski derbi u košarci, i to ćete saznati, u ženskoj košarci. Zašto rukometašice Pirota nisu igrale meč posle onog poraza, bolnog poraza u Beloj Palanci. Prostor za mali fudbal, pripremaju se zonaši za novu sezonu. U završnici emisije prostor za borilačke veštine, pre svega za judo. Ostali smo vam dužni prošli put razgovor sa Ognjenom Antićem, koji je osvojio juniorsku zlatnu rukavicu u Banja Luci minulog vikenda. Njega smo zatekli u školi, obaveze, naravno, mnogo toga je propustio, ali kroz sport se mnogo više dobija, ja to volim da kažem, i čućete od Ognjena Antića. To je uglavnom to. Ostanite sa nama u narednih 40 minuta posle džingla. Govorimo o fudbalu. Pirotski Radnički, prolećni deo prvenstva Srpske lige Istok, počeo je pobedom protiv Jagode, minimalnim rezultatom 1-0. Mučili su se beli, oslabljeni, bez glavnog špica Bojana Đurovića, bez Božidara Mančića i trenera Gorana Lazarevića. Ako nas gleda, želimo mu brz oporavak, imao je malih zdravstvenih problema. Nadamo se da će se uskoro vratiti u tim, u ekipu, naravno, da radi sa tim momcima. U svakom slučaju, eto, važna pobjeda koja nas ostavlja na liderskoj poziciji, ako ni zbog čega drugog. Bila je to prava rovovska borba, Marko Vidović dobro poznaje ove momke, postave igru, zatvorio Mančića, zatvorio Aleksu Kostića, Milutinovića. Nismo mogli da stvorimo ni mi ni oni neke prilike, ali odlučio je jedan trenutak, evrogol Alekse Petrovića, zaista gol kakav se retko viđa. Odgledate izveštaj i onda izjave dvojice trenera, odnosno pomoćnog trenera Radničkog, Marka Mančića, trenera Jagodine, bivšeg trenera Radničkog, Marka Vidojevića, i junaka pobede izjavu Alekse Petrovića. Iako nisu blistali u susretu protiv Jagodine, futboleri Pirotskog Radničkog, prolećni deo prvenstva Srpske lige Istok, započeli su pobedom 1-0. Tri boda našem timu doneo Petrović evrogolom sa 25 metara u 65. minutu. Ali krenimo redom. Od dva rivala očekivali smo više, posebno u prvom delu, kada ni Radnički ni Jagodina nisu čestito uputili ni jedan pravi udarac na protivnički gol. Vođena je prava rovovska borba na svim delovima terena. Pokazalo se da Marko Vidović u dušu poznaje ekipu Radničkog. Ostalo, mnogi od ovih igrača upravo je on selektirao. Uz to treba dodati da je naš tim bio oslabljen bez najboljeg strelca Đurovića i kapitena Božidara Mančića. Prvi udarac na gol registrovali smo u 54. minutu. Adžibaba je snažno šutirao, ali van okvira gola. A kao što smo rekli na početku, pobedom našem timu doneo je evrogolom rezervista Aleksa Petrović u 65. minutu, tek nekoliko trenutaka pošto je ušao u igru. Gol za pamćenje i TV špice. I gosti su imali jednu 100% priliku. Bivši igrač Radničkog, Ignić, pogodio je stativu u 81. minutu.
ostalo je Radnički Jagodina 1-0. Utakmica koju iz ugla za Ljubljenika u fudbal treba što pre zaboraviti. Najvažnije je da je Radnički osvojio sva tri boda. Beli su trijumf posvetili svom treneru Goranu Lazareviću, koji je zbog bolesti propustio utakmicu. Znali smo da je Jagodina čvrsta, nameštena ekipa, vodi je naš bivši trener, znamo kako radi, tačno se vidi rukopis trenera, otprilike onako kako smo utakmicu pripremili, kako smo je očekivali, takva je i bila, napeta i rešena iz jednog fenomenalnog poteza Alekse Petrovića. Teška nedelja iza nas, trener nam nije tu, mnogo igrača se vratilo iz povreda, promenili smo podlogu na kojoj smo trenirali, tako da velika, velika pobjeda, ja je ovom prilikom posvećujem našem šefu. Junak pobjede, strelac jedinog gola Aleksa Petrović. Aleksa, tvrda utakmica, važna pobjeda našeg tima. Pa jeste, kao što ste rekli, baš je tvrda utakmica bila, to prvo kolo je uvek je teško, još uvek su malo noge teške od priprema, ali, da kažem, ekipa je bila prava na svakom delu terena, pružila je svoj maksimum. Eto, desilo se to da sam ja danas ušao, da sam donio tu pobedu, taj pobedonosni gol, ali bez obzira na to mislim da je ekipa pokazala karakter i da smo danas zaslužili pobedu na ovom prolisnom delu prvenstva. Lopta je legla, gol kakav Sretković. Pa jeste, kao što ste rekli, baš mi je legla na nogu, dobio sam lep povratni pas i ušlo je baš onako kako treba i gde treba. Pre svega da iskoristim priliku, čestitam Radničkom na pobedi i da čestitam mojim momcima na ovom što su prikazali. Ja mislim da su onako prikazali više nego korektnu partiju s obzirom na protivnika, na iskoristili ovaj ambijent, dobar teren i mislim da smo onako da imali što da pokažemo u pirotskoj publici. Generalno jedna utakmica, tačno po meni tu negde 50-50 koju je rešio Petrović ovim evrogolom i eto, to je napravilo prevagu na kraju. Mi smo pokušali, falilo nam je malo i sreće pri ovom nekom poslednjem pokušaju, pogodili stativu. Ni mi ni oni nismo mnogo napravili, ako se realno pogleda u nekim zadnjim trećinama terena, odnosno u situacijama da ugrozimo, da budemo konkretni. Bilo je dosta energije i želje s jedne i s druge strane, ali po meni kvalitet igre nije bio baš onakav kakav treba da bude. Da li to, eto, se vratimo na to prvo kolo, ili su neke druge stvari, ali sve u svemu, kažem, nisam nezadovoljan. Eto, malo ostaje žal za tim bodom koji smo možda, ne možda, nego po nekom mom viđenju zaslužili. Ovom pobedom Pirotski Radnički je sačuvao lidersku poziciju u prvenstvu Srpske lige Istok sa tri boda prednosti u odnosu na Dubočicu iz Leskovca. U narednom kolu Beli igraju u Meševu sa istoimenom ekipom. Tako je bilo u Pirotu, a evo sada i ostalih rezultata tog prvog kola prolećnog dela prvenstva Srpske lige Istok. Topličanin, Radnički Svilajnac 1-1, Budućnost Popovac, Vlasina 3-3. Možda prvo iznenađenje, ali eto, Vlasina se sjajno pripremila, praktično otkinula dva boda ekipi iz Popovca. Dubočica, Dunav 2-0, Timok, Jedinstvo, Paraćin 1-0, SFS, Borac, Car Konstantin 3-1, OFK, Brzi Brod, Pčinja 2-1 i Meševo, Timočanin 0-0. Pirotski Radnički vodi sa 40 bodova, 3 više od drugoplasirane Dubočice, Budućnosti s Popovcima 31 bod i Radnički Svilajnca i SFS Borac po 28, ali to je već veliki zaostatak u 14 kola, 12 bodova. Nisu bez šansi, ali teško će se Svilajnac i Borac uključiti u borbu za titulu. Dubočica, Budućnost iz Popovca još imaju šanse. U narednom kolu Pirotski Radnički gostuju u Meševu, igra sa istoimenom ekipom. Ostali parovi su Timočanin, OFK, Brzi Brod, Pčinja, SFS, Borac, Car Konstantin, Dubočica, Dunav, Timok, Jedinstvo, Paraćin, Budućnost, Popovac, Vlasina, OFK, Topličanin i Radnički Svilajnac, Jagodina. Nastavlja se ta trka, pre svega udvoje bih ja rekao, posle onih administrativnih grešaka Popovčana koji su negodovali, ali ništa tu nije promenjeno.
Zona Istok. Nedelju dana pred start prolećnog dela prvenstva Zone Istok poslednje mečeve igrali i pirotski zonaši. Tanas Korajić ubedljivo savladao ekipu, Vladimir Durković sa 6-1, nisam znao da li je 7-1, 8-1, to je najmanje važno. U svakom slučaju, kao da se mnogi plaše da igraju protiv Tanas Korajića, koji je pokazao svoju moć, videli smo i ono meču protiv Radničkog, odlično su pripremljeni, eto, pokazali da su raspoloženi za golove. Vidjet ćemo kako će biti, jer se u prvom kolu već igra gradski derbi. Tanas Korajić dočekuje pirotsko Jedinstvo. Što se Jedinstva tiče, najstari pirotski klub igrao je protiv Balkanskog, bila je to posljednja provera, 2-1. Slušamo izjave dvojice trenera, Nikole Jocića i Nebojše Rangelova, trenera Balkanskog. Nešto, nekompletni vi, Jedinstvo, ali jedna lepa provera, evo danas vreme, koliko ste zadovoljni? Pa, ovo je danas trebalo biti neka kao generalna proba pred početak prvenstva, međutim, imali smo dosta tih nekih kadrovskih problema za koje sam znao još kada smo zakazali ovu utakmicu, ali sam jednostavno želeo da pojedine igrače vidim koliko mogu i da oni shvate da se fudbal ipak i u ovom rangu takmičenja ne može igrati bez treninga i bez imalo ozbiljnosti. Najbitnija stvar je da nije bilo danas povređenih igrača i mislim da svaka utakmica može doneti samo dobrog. Nama preostaje da izvučemo neke pouke, da vidimo gde smo grešili, a Boga mi bilo je dosta toga i pored okrnjenog sastava. Imamo još nedelju dana da konsolidujemo malo redove i nadam se da ćemo za prvenstvo biti, ako ne drugo, bar kompletni i da ćemo relativno spremni ući u nastavak sezone. Jesam zadovoljan, zadovoljan sam igrom. Imali smo dosta problema, nekoliko igrača je povređeno, dva, tri igrača su bolesna, neki igrači imaju poslovne obaveze, tako da danas nismo bili kompletni, ali momci koji su bili danas su odlično odigrali, zadovoljili su sve moje zahteve i kriterijume. Tako da, odlična fudbalska predstava, ekipa je spremna za početak prvenstva. I samo da kažem, kad sam već kod toga, naredno vikenda startuje Zona Istok, prolećni deo prvenstva, jesenji prvak Đerdap 40 bodova, Bor 37, Tanas Korajić 35 i Balkanski 32. To su ekipe iz samog vrha, Pirotsko Jedinstvo 5 sa 26 bodova. Parovi prvog kola, rekoh već gradski derbi, nedelja od 11 sati, Tanas Korajić dočekuje Jedinstvo. Ostali mečevi, OFK Knjaz Bor 1919, Radnički Rajko Mitić, BSK Hajduk Veljko, Ozren OFK Slatina, Brodoremon Đerdap, Lužnica Balkanski, Okružni derbi i Rtanj OFK Zlot. Naravno, od narednog vikenda se družimo i sa zonašima. Radnički, Ozren, BSK, za sada tri ekipe ispod crte, 10-6, 3 boda, 16 ima Brodoremon, 17 Lužnica, 18 OFK Knjaz, to su ekipe koje su najugroženije, ali pa ja bih rekao sve do Jedinstva niko još nije prebrinuo brige oko opstanka, tako da će biti izuzetno interesantno. A sad idemo na košarku, košarkaši Pirota, prošle godine treći u drugoj ligi, drugoj muškoj ligi. U ovom doigravanju smo se ponadali da možda mogu da ostvare plasman jedno od prva dva mesta, međutim ispostavilo se da ona grupa u kojoj su igrali i Radnički iz Kragujevca, Džoker, Stari, Gajdobra, mnogo kvalitetniji od naše. Interesantno je da je samo Pirot uspeo da pobedi ekipu Stara iz Novog Sada u svim ostalim mečevima, pobede ekipe iz one A grupe. Tako je bilo i ovog vikenda. U utakmici sezone Pirot dočekao Džoker, 92-110, ubedljiva pobeda gostujućeg tima, sasvim zaslužena. Jednostavno smo videli da je to realnost našeg tima, priznao je to i Zoran Milovanović, priznali su to svi. Jednostavno je potrebno i mnogo više ulaganja, gosti su spavali u Dimitrovgradu, odradili tamo dva treninga, pa onda jutarnji trening u hali Keji.
ekipa koja igra s 12-11 igrača, zaista dobro popunjeni. Pričao sam to tokom prenosa, da sada ne zamaram auditoriju, jednostavno kada iz minibusa putujete na sever Vojvodine i onda istrčite na teren bez odmora, bez relaksacije, ne možete ni da pobedite, ne tražim razloge i opravdanja za poraz, momcima treba skinuti kapu, pružili su svoj maksimum, ali 7 prvih šuteva gostujućih tima, 7 trojki, poslednji posao bio olakšan, u svakom slučaju gledamo izveštaj sa te utakmice, Pirot Joker 92-110, izjave dvojice trenera Vagića, trenera Jokera i Milovanovića, trenera košarkaškog kluba Pirot. Košarkaši Džokeri Sombora savladali su Halikej košarkaški klub Pirot sa 110-92 i tako raspršili sve nade o plasmanu naših košarkaša u košarkašku ligu Srbije. Gosti su bili bolji i sasvim zasluženo pobedili. To su nagovestili već u prvoj četvrtini. Iz prvih 7 šuteva na koš Pirota pogodili su čak 7 trojki. Do odmora ukupno 12. Na momente su vodili sa 20 poena prednosti. Pirot je u trećoj četvrtini stigao do minusa od 7 poena, 83-90, ali nije imao snage za preokret. Našim košarkašima i stručnom štabu nemamo šta da zamerimo. Pružili su svoj maksimum, ali protiv boljeg od sebe nisu mogli. Kod Pirota, Filipović i Đolić su bili najefikasniji sa 23 poena, Stepanović je postigao 21. Kod gostiju mnogo više raspoloženih igrača. Munižaba je blistao sa 29 poena, Sužnjev i Brekić su postigli po 19, dvocifren učinak poena imali su i Đapa, Krstanović i Vukas. Tako da su Somborci sasvim zasluženo slavili u Pirotu 110-92. Ali ova utakmica u Pirotu je imala poseban značaj iz prostog razloga što znamo kako je gostovanje u Pirotu. Jako je teško da se igra, jako je teško da se da puno poena. A domaća ekipa to skvara svaku utakmicu, ubaci veliki broj trojki i vrlo su nezgodni. Vrlo su nezgodni kad uđu u tu neku pozitivnu seriju, prosto melju nekim ritmom. Moram to da kažem da smo se mi podobrano spremili za ovu utakmicu. Više mentalno nego ne znam kako košarkaški. Pokazalo se od početka utakmice da su pripreme prošle u najboljem toku. Znali smo da igrači su isto znali kao ja. Moramo da šutimo veliki broj šuteva s polja. Inače ne možemo da dobijemo utakmicu ovde. Čvrsto su čuvali reket, jako malo bilo poena ispod koša. Tako da izuzetno su oni spremili utakmicu, ali mislim da su mi danas bolje odigrali od prvog do poslednjeg minuta i da zasluženo smo pobedili. Moram da priznam, nije sramota izgubiti od ovakve ekipe. Sombor neće biti poznat samo po Nikoli Jokiću, Sombor šaflu, nego eto, klub Joker, sjajan uspon u koliko dve, tri sezone. Već, pretpostavljam, razmišljate i o eliti. Pa razmišljamo na taj način da gledamo samo utakmicu za utakmicom, ali zaista, i gledamo sledećeg protivnika, da pravimo male korake. Mi smo mlada organizacija sa ozbiljnim ljudima u tom sistemu, ali organizacijono, mi smo novi, mi smo mladi, moramo da pazimo na svaki korak. Lige su sve teške, B liga je teška, KLS je težak, jako je puno prepreka pred nama, mi moramo da skupljamo što je više moguće iskustva, ovo je jedno nama ogromno, ogromno i organizacijono i košarkaško iskustvo. Srećom odnosimo bodove odavde iz Pirota, ne zbog terena srećom, nego prosto odigrali smo danas kako treba, dobro smo se spremili i uspeli smo da kažem domaću ekipu koji nisu mogli da brane taj naš šut s polja, ostali su više u reketu, odlučili su za to, mi smo to kaznili danas i samim tim smo pobedili. Tako da kao mlada organizacija pravimo male korake i bojim se kakve su teške turbulentne vode u našoj košarci, neće biti lako, ali mi imamo zacrtan cilj i trudimo se da svi naši brodovi plove u istom pravcu. Milovanoviću, rekao sam negde malo čas, nije sramota izgubiti od ovakvog rivala, previše primljenih poena, ja to čudo nisam vidio, prvih 7 šuteva na koš, 7 trojki i već je tu negde krenulo onako kako nismo hteli. Realno je tako, previše primljenih poena, igrali smo protiv ekipe koja je jako dobra, videli ste, ali je ekipa koja je odigrala i najbolje poluvreme u sezoni. Nekako i mi motivišemo suparnike. Ja sam jako ljut na moju ekipu, ali to, kako bih rekao, ne menja ništa trenutno. Na neki način smo im dozvolili. Nije bila ideja. Imamo uvek neke svoje planove. Nismo odigrali. Malo pre smo mi komentarisali, damo 54 poena za poluvreme, a faktički se ne vidimo
Drugo, imali smo prilike da preokrenemo, onda nas je stigao na neki način umor ili šta, kako god se to već zove, skraćena neka rotacija. Utakmica lepa za njih, oni je, imaju dalek put i uživaće. Na nama je još jednom, sada smo održali kraći sastanak, stvarno moramo da promenimo neke stvari, mi želimo da budemo ekipa koja i kada gubi mora da bude dostojanstvena i moramo da zadržimo određeni nivo. Bilo je puno grešaka, počeo od mene i moja je krivica u najvećem delu za to šta smo radili i na koji način radimo, ali je ovo ujedno i ogledalo jedna realnost. Nije najrealnije, ali je večeras je to. Neće biti lako podići glavu, ali za razliku od nekih drugih klubova treba da odigramo pošteno do kraja. To je sjajna prilika i za afirmaciju ovih mladih igrača posle. Upravo smo na tu temu pričali, to je košarkaško pravilo ili sportsko pravilo, pardon, gde svaka sezona ti je otvara vrata za narednu nekih ekipa, ugovora, kako god se to zvalo. Ne želimo da zadnjih pet kola bacimo senku na nešto što smo uradili jako dobro. Imamo za čim da žalimo, imamo ozbiljnih situacija koje ćemo analizirati. Nadam se da budemo bolji, ali opet kažem, protiv ovakve ekipe na ovakav način čekali smo kraj negde. Hvala vama puno, nismo najsrećniji, ali sport je način života. Ponedeljak je novi dan, sutra ne znam kako ćemo preteći, ali ponedeljak moramo da radimo. Za naše košarkaše tako plasman u viši rang ostaje sanak pusti. Nešto kao zaključak, mogli bismo da kažemo da smo realno očekivali previše od naših košarkaša. Oni se do kraja sigurno neće predati, pružat će svoj maksimum i pokušati da ostvare što više pobjeda. U narednom kolu opet igraju u Pirotu protiv ekipe Hercegovca iz Gajdobre. Evo i ostalih rezultata četvrtog kola do igravanja za plasman u Košarkašku ligu Srbije. Radnik Radnički 71-76, pobjeda gostujućeg tima, Borac Hercegovac 82-86 i Sloder Star 106-114. Sve ove ostale ekipe koje nemaju šanse, već rasturile ekipe, tako da se u pitanje dovodi i regularnost, čak i taj Borac iz Zemuna, u svakom slučaju Radnički iz Kragujevca skor 9-1, Džokir je drugi sa skorom 8-2, a onda Borac, Pirot, Hercegovac i Star, tri pobede manje u četiri kola. Šta nam kažem, trebalo bi da se desi čudo pa da izborimo plasman u viši rang. Ajde, sačekat ćemo. U narednom kolu Pirot očekuje ekipu Hercegovca, Radnik Džoker, Slodes Radnički i u Zemunu igraju Borac i Star iz Novog Sada. Pratit ćemo to i videti razvoj situacije, ali mislim da je Džoker raspršio naše nade oko plasmana u Košarkašku ligu Srbije. Posle muške ženska košarka, Pirot ima dva predstavnika u takmičenju ko se zove prva regionalna liga Jug grupa B. To su gimnazijalac Tigar i ProBasket 2020. Ovog vikenda ProBasket savladao u Pirotu Bagdalu iz Kruševca 64-58. Gimnazijalac Tigar je bio slobodan, a ono što je interesantno, eto, ta liga je završena, prvak je Imperium Basket, drugo mesto Hajduk Veljko, gimnazijalac Tigar je treći, sve se zna, nema ispadanja. Ostala je jedna utakmica za ostala koju su trebali da odigraju gimnazijalac Tigar i ProBasket. U našu redakciju stiglo je saopštenje ženskog košarkaškog kluba gimnazijalac, koje potpisuju predsednik kluba Ivan Penčić, odnosno upravni odbor, Saša Marković, Mimir Stanković, ne Saša, nego Zoran Marković Mrki. Pročitaću saopštenje u celosti. Za ostalu utakmicu 12. kola prve ženske regionalne lige U grupa B između gimnazijalac Tigra i ProBasketa 2020 iz Pirota, koja je odložena zbog zauzetosti sportske hale K manifestacijom Salon knjige i grafike, neće se odigrati i bit će registrovana službenim rezultatom 20-0 u korist ŽKK gimnazijalac Tigra.
Naš klub je obavešten od strane komesara takmičenja da je vlasnik i direktor kluba Saša Igić poslao dopis u kome obaveštava komesara da ne žele da odigraju utakmicu u Pirotu, koristeći pravo da ekipa može jednu utakmicu tokom prvenstva da ne odigra bez sankcionisanja. Razlozi neodigravanja utakmice od strane gostujuće ekipe iz Pirota poznati su samo Saši Igiću i svakako nisu finansijske prirode, zato što sve troškove odigravanja utakmica snosi domaćin utakmice, a to je u ovom slučaju ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar. Smatramo da ovakvim i drugim potezima koji su izazvani samovoljom pojedinca i neopravdanim neigranjem utakmice da se značajno degradiraju najpre ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar time što se ne daje legitimna mogućnost mladim košarkašicama da igraju utakmicu i napreduju. Potom takmičenje Košarkaškog saveza Srbije i na kraju, ali ne i po važnosti, sam grad Pirot koji naš klub uspešno sportski na svaki drugi način predstavlja unazad 25 godina. Grad Pirot obezbeđuje ta sredstva. Moram da kažem da do zaključenja ove emisije nisam uspeo da kontaktiram Sašu Igića, eto za sada verujem u ovom saopštenju, bit će prilike tokom nedelje, ne znam šta je po sredi ili da li je to konačno da to gradskog derbija neće biti, pratit ćete naš program, imati punu informaciju. E sad, da je u srpskom sportu sve moguće, uverili smo se i ovog vikenda. Rukometašice Pirota posle onog poraza u Beloj Palanci od Remizijane 10 razlike, već je bio najavljen meč protiv Morave iz Vladičinog Hana juče za 18 sati, međutim predsednica kluba Marija Ilić, Irena Stavrić, sekretar kluba, pozvali su me, rekle da utakmice neće biti, tako da, eto, Morava poslednje plasirana, izgleda da je odustalo takmičenja, Radan pre toga, sad šta će se igrati, šta neće, sam Bog zna. U svakom slučaju u ovom kolu odigrane dve utakmice, Žitoređa, Remisijana 20-30, pobjeda gostujuće ekipe, i Feniks Mladost 17-35, pobjeda gostujuće ekipe. Remisijana iz Bele Palanke vodi ubedljivo sa 16 bodova, 8 pobjeda i 1 poraz samo u Pirotu. Na drugom mestu Vlasotince, 8 mečeva, 12 bodova, Mladost iz Kuršumlije ima 11 i Pirot 11. E sad u narednom konu parovi su Mladost, Pirot, Morava, Žitoređa, Remisijana, Radan i Vlasotince, Vranje, Slobodna ekipa, Feniks iz Vranja. Šta će se od toga igrati, šta neće, ja zaista ne znam. U svakom slučaju, valjda nam je zato ženski rukomet tu gde jeste. Nije ni malo bolja situacija ni u muškom. Pričao sam sa Sašom Ljubinkovićem nego narednog vikenda trebalo bi da počne prvenstvo te druge lige Morava, kako se već zove, da li će se igrati ili neće, vidjet ćemo. I tu važi ova ista priča, pratite naš program, imat ćete pune informacije. Volimo da hvalimo kad je nešto dobro, takve situacije u ovim trenucima sa odbojkaškim klubom Pirot koji igra sve bolje. Ovog vikenda naši odbojkaši dočekali ekipu Vranja, pobedili sa 3-2 u setovima i preuzeli četvrto mesto na tabeli druge lige Istok. Mi smo bili na fudbalu, nismo mogli da ispratimo ovaj meč, ali zaista izuzetno neizvesno, 25-21 za naše odbojkaše, pa 22-25 za goste, pa onda na razliku Vranjanci uzeli i treći set 25-27, Pirot uspeo da se vrati 25-20 i onda u taj brejku 15-13, dva boda za Pirot, jedan za Vranjance i, kažem, velika pobjeda koja je naš tim odvela na četvrto mesto druge lige Istok. Ostali rezultati ovog kola: Topličani, Toplički Vitezovi 3-1, Desetka Knjaževac 3-0, Niš 2, Jablanica 3-0 i Radan Jagodina 0-3.
Na tabeli vodi Topličanin sa maksimalnim učinkom 36 bodova iz 12 kola, Niš 2 je drugi sa 27, Jagodina treća takođe 27 bodova i onda Pirot na četvrtom mestu 24 bod manje ima ekipa Vranja. Kako igraju naši momci, možda mogu da napreduju još neko mesto na tabeli u narednom kolu. Eto, igraju protiv treće plasirane Jagodine u Jagodini. Ostali parovi su Radan Topličanin, Vranje Niš 2, Jevlanica Desetka, Knjaževac, Toplički, Vitesovi. Sada malo prostora za mali fudbal. U derbiju kola u Jagodini Jagodina savladala futsal klub Pirgos 4-0. Drugi naš predstavnik nije igrao, bio slobodan u ovom kolu jer je ekipa Akademca iz Niša istupila iz takmičenja. Znam još dva rezultata: BSK za Drugar 5-1 i Radnik Ozren 5-1. Jagodina je sačuvala ovom pobedom lidersku poziciju, 26 bodova, bod manje ima ekipa Bele Crkve. Rosulja na trećem mestu 22, a Pirgos 20 bodova. Istina, Bele Crkve imaju meč manje, Rosulja čak dva meča manje. Biće interesantno, Pirgos ovim porazom znatno umanjio šanse za to prvo mesto, ali šta da vam kažem, šta je tu. I u narednom kolu Pirgos dočekuje BSK iz Bujanovca, prilika za novu pobedu, dok će Pirot gostovati u Vlasotincu ekipi Rosulje. Treća liga, odnosno regionalna liga, ovo je bila treća liga Istok, regionalna liga, klub naše policije, Midžor 192, pregazio je u Prokuplju ekipu Dolapa sa 6-0, Babušnica 2011, Niš 92, 6-2, Jas Lindoret 2-8, Balkanski Pčinja su igrali taj poslednji meč ovog kola, Balkanski je lider na tabeli iz Dimitrovgrada, Midžor 192 uz meč više ima dva boda manje od ekipe Balkanskog, Babušnica treća i eto, raduje ekipe iz našeg okruga u samom vrhu. U narednom kolu Midžor 192 dočekuje ekipu As, Lindoret Balkanski, Pčinja Babušnica i Niš 92 Dolap, to su mečevi. Ekipa Midžor 192 takmičila se u Jumis poslovnoj ligi Niš, takmičenje koje su osvojili pobedom u finalu, izuzetno uzbudljivom finalu protiv Žandarmerije, rezultat 3-2. Junak ove pobede bio je Stefan Stiv Todorović, ali 4 pobede mislim u ovom takmičenju za našu ekipu. Bratislav Baki Pešić, odnosno Branislav, ne Bratislav, Branislav Baki Pešić je proglašen za najboljeg igrača ovog takmičenja i čestitamo prvi uspeh ovog kluba. Pričali smo o njemu, bit će tu još dobrih rezultata, uvereni smo u to. Toliko o ekipnim sportovima, sada sam obećao, ostali smo dužni prošlog puta, naravno govorimo o borilačkim veštinama i to o boksu, olimpijskom boksu. Naime, znate, ako ste bili uz nas prošlog ponedeljka, obradovao vas je Ognjen Antić osvajanjem juniorske zlatne rukavice u Banja Luci, tada još nije bio stigao u Pirot. Mnogo obaveza za tog mladića, svetskog prvaka u kickboksu, podsjećam juniorskog, sjajanju te obe konkurencije, pritisli su obaveze, on je još uvijek školarac i ugovarali smo ovde gostovanje, na kraju pronašli salomonsko rešenje da odemo i da ga posetimo u tehničkoj školi, gde je zaista i sjajan učenik i ljudi imaju razumevanje. Naravno, bio je organizovani prijem za njega kada je bio svetski prvak, sada ponovo, ostalom on na najbolji mogući način i pronosi slavu ove škole, tako da gledamo razgovor sa Ognjenom Antićem posle osvajanja te juniorske zlatne rukavice, da čujete kako razmišlja taj sjajni mladić.
Minulog vikenda oduševio nas je Ognjen Antić, sjajni pirotski bokser i kickbokser osvajanjem juniorske zlatne rukavice na takmičenju u Banja Luci. Zaista je bio fenomenalan i, što se kaže, u konkurenciji najboljih osvojio to laskavo priznanje. Mi smo na malo čudnom mestu u tehničkoj školi, ali nije čudno mesto. Ognjen Antić je učenik ove škole, obaveze zbog takmičenja, zbog priprema i nismo želeli da i dalje odsustvuje od škole da ispunjava eto svoje obaveze i zato smo došli mi kod njega. Ognjen Antić, Ogi, najprej hvala što si pronašao vremena, eto, na velikom odmoru, ali da snimimo ovaj razgovor. Pa, nema na čemu, tu sam uvek kad treba. Ajde da krenem kontra, neću od uspeha, nego od škole, znam da si sjajan đak i pretpostavljam da ima razumevanje, jer znaju ovde u školi da si šampion, da si doneo u Pirot juniorsku zlatnu rukavicu, znaju to direktor, nastavnici, imaju li razumevanje? Znaju i tekako, imaju razumevanja za sve što mi treba, uvijek mi pomognu i tako. Dobro. To je lepo. Banja Luka će ti ostati u lepom sećanju. Najprije da krenemo onako od nove godine se aktivan pripreme, radili ste na Paliću, kako je sve to prošlo, šta kaže selektor ljudi koji rade s tobom? Pa prvenstveno bio sam u nekom blagom padu forme posle svetskog prvenstva u kickboksu, već poznato svima, pa sam onda morao da dižem formu jer idu dalje takmičenje i opet kreće takmičarska sezona. Prvo su bile pripreme ovde u mom klubu sa mojim trenerima, sa mojim ocem Marijanom Antićem i Predragom Ranđelovićem. Nakon toga sam bio pozvan na pripreme reprezentacije, otišao sam na Palić i tamo sam se pripremao do turnira. Kao reprezentativac naše zemlje, to je trenerka Grb, otišao u Banja Luku i pokorio tri borbe. Finale je, pretpostavljam, najteži zbog obaveze i zbog tog bremena, ali tri meča, predstavnici Bosne, Slovenije i na kraju kolega iz reprezentacije, bilo teško. Pa svakako jeste, borio sam se do zadnjeg atoma snage, znao sam da moram, da je jako bitno takmičenje i da moram da dokažem sebe u najboljem svetu. Šta je tvoj najveći kvalitet, šta kažu treneri? Kroše, koji udarac ili jednostavno čovjek mora da bude univerzalan da bi bio među njima? Pa mora da bude univerzalan, da u svaki moment zna koji udarac da baci i svaki udarac mora da mu bude na vrhunskom nivou. U Banja Luci najbolji takmičari iz pet zemalja, iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske. Ajmo, prvi protivnik Bosne i Hercegovine, pa Slovenije, pa Srbin u finalu. Da. Pa prvi protivnik, već sam radio dva puta za njim, pobedio sam ga i ta dva puta, jako iskusan borac takođe, znao sam šta treba da radim protiv njega i iskoristio sam to i pobedio. Slovenac? Slovenac je malo manje iskusniji, viši od mene i opet trener iz Šapca, Bane, mi je rekao da šta treba da radim i to sam pobedio. Prebrodili smo. I onda finale, a da pitam, umeđu vremenu, otac Marijan je bio u Pirotu, da li se čuješ i s ocem, pretpostavljam da je svaki savjet koristan? Pa, jest. Pre svega, naravno, prvo pitam oca, jer on je tu od malena sa mnom, on zna... Zna tu u dušu. Da, zna u dušu. Prvo pitam njega, pa se konsultujem sa trenerom iz reprezentacije i onda sve neki odnos tu sastavimo i dođemo do pobede. Onda finale, ja nažalost nisam gledao direktno prenos, kažu na areni, ali u konkurenciji do 57 kilograma, bio si sjajan, čim si zaslužio to laskavo priznanje najbolje među najboljima, kako je bilo protiv kolegi iz reprezentacije? Pa, moram prvo da kažem, on je bivši reprezentativac, jako iskusan dečko, ima kvaliteta, ali takođe trener mi je rekao šta treba da radim sa njim, poslušao sam svaki savjet i oca i trenera iz reprezentacije i došao do pobjede, bilo je najteže, više od mene dosta, ali sam iskoristio i bukvalno negirao njegovu tu veću prednost.
To je važno, znači protiv tebe niko ne može da računa na tu prednost ni u visini. Dobro, video sam i one fotografije, snimke, pretpostavljam da ta zlatna rukavica mnogo znači podstrek za još bolji rad. To uvek pitamo, ali jeste tako, mislili smo, eto, svetsko prvenstvo, sada zlatna rukavica, što bi se reklo, nebo je granica. Pa jeste, nebo je granica, sad sam iskoristio te pripreme, spremio se u svoju zlatnu rukavicu, sad, takođe da kažem, i to je veliki uspeh posle svetskog prvenstva, zlatna rukavica se dodeljuje najboljim borcima na takmičenju i u juniorskoj konkurenciji sam to bio. Šta te dalje čeka? Ovo je olimpijski boks, pretpostavljam i prvenstvo državne, kakve su tu obaveze? Pa sada ćemo verovatno uskoro da imamo pripreme reprezentacije opet boksa za državno prvenstvo u boksu, pa nakon toga opet pripreme za evropsko prvenstvo u boksu. E, kad prođe to, posle prelazim bukvalno na kickboks i spremam se za kickboks i za evropsko prvenstvo u kickboksu. Ja ću ovako malo da se pomerim zbog kamere. Ponese li te nekad borba pa da na mečevima olimpijskog boksa krene noga ili si već iskusan? Pa ne, već sam iskusan i to skroz prešaltam se, što bi rekli, i uopšte ne pomišljam na nešto tako. Dobro, april, prvenstvo države, kad je evropsko prvenstvo u olimpijskom boksu? Mislim da je juna ili jula, nisam siguran, nemojte zameriti sa mnom. Dobro, paralelno ćeš trenirati, sad u kickboksu braniš svetsku krunu, svi će pokušati da skinu jednog Ognjena Antića. Pa naravno, ali neće biti lako, daću sve od sebe. Koliko radiš, koliko je sve to naporno, eto, kažeš, malo si posle svetskog prvenstva popustio sa tim treninzima i onda žestoko. Pa malo sam oborio formu, jer ne valja uvek da je forma na najvećem nivou, mora nekad i organizam da odmori, pravio sam pauze neke, ali moraš to posle sve da nadoknadiš rigoroznim treninzima. Evo, ja treniram i ujutru i uveče, pošto sam u prvoj smeni, treniram pre škole ujutru, uveče isto i tako. To ti ne smeta, odličan si đak. Ja ne znam šta da ti poželim. Rekli smo, nebo je granica, ti si se svrstao među svetske šampione i ja očekujem da neki sličan uspeh ponoviš i u ovom olimpijskom boksu. Pa, naravno, hoću. Tu imam jako dobre trenere koje moram da se zahvalim, naravno, i potrudit ću se i u olimpijskom boksu da napravim najbolje rezultate. Ali mi pre svega treba da zahvalimo tvojim roditeljima, da nije njih, znam koliko su i žrtvovali i ulagali, ti im vraćaš na najbolji način, pretpostavljam da si presrećan. Pa jeste, presrećan sam, osjećam se nekako kao da sam im vratio i još treba tek da im vraćam. Oni kad je bilo najteže, bili su tu, bodrili su me i kad je bilo padova i uspona, i eto sad sam, da kažem, u kickboksu napravio vrhunski rezultat, u boksu idem ka tome, tako. A ja se nadam, ovde ćemo da stanemo sa Ogijem, da će i on nekada čuvati ovaj snimak kao Novak Đoković, da pokazivati da je još kao klinac znao da će u budućnosti biti veliki šampion. Ogi, hvala što nas osrećuješ, nastavi tako, još ozbiljnije ćemo pratiti tvoje rezultate. Hvala i vama. Eto, poštovani gledaoci, bio je to Ognjen Antić u pauzi između dva časa i u pauzi između dva velika takmičenja, ali tek očekujemo i te titule prvaka države, evropskog prvaka u olimpijskom boksu, da će Bog biti tako. Evo malo prostora i za džudu u ovoj emisiji. Sara Rakić, Luka Glubović, Janko Potić i Miloš Panić osvojili su zlatne medalje, Mija Nikolić i Vuk Tošić srebrne, a Maša Potić i Marko Nikolić bronzane medalje na međunarodnom turniru Mladost Evrope, koji je održan u Nišu. Još jedan sjajan uspeh pirotskih džudista iz kluba IPO 010, treneri Danilo Drašković i Marko Cenić sa njima. Sjajan rezultat, kako stoji u saopštenju, konkurencija je izuzetna. Učestvovali su džudisti uzrasta od 8 do 14 godina. Mladost Evrope, turnir, 20 takmičara. Najbolje rezultate ostvarili su stariji poletarci koji su u ekipnom plasmanu osvojili treće mesto od 43 kluba koliko je učestvovalo. Ako se uzme obzir da nisu bili kompletni,
da je četvoro takmičara osvojilo peto mesto, sigurno je moglo i više, ali bez obzira na to, ovo je odličan rezultat, očekuju ih naporni treninzi, za 15 dana poletarci, mlađi i stari dečaci i devojčice nastupuju na međunarodnom turniru Nenad Cvetković Svele u Nišu. 30. marta Pirot će biti domaćin prvenstva Centralne Srbije za učenike osnovnih i srednjih škola. Moći ćemo na delu da vidimo te sjajne džudiste. Inače, na turniru Mladost Evrope koji je organizovao Džudo klub Šogun iz Niša učestvovalo je više od 450 takmičara iz 43 kluba iz Srbije, Makedonije, Bugarske i Rusije. Četvrto mesto na turniru, najbolji rezultat u odnosu na sve klubove iz Srbije za IPO 0-10. Bravo Danilu Draškoviću i njegovim saradnicima. I došli smo do kraja ove emisije, biramo junaka vikenda, ovoga puta nije bilo nikakve dileme, Aleksa Petrović i onaj gol za pamćenje, znali su stari komentatori da uzviknu, ako je tu bilo paučine, više nema, upravo tako, legla je lopta Aleksi Petroviću i neke nastave beli tako, nadamo se da se uskoro ekipi vraća, ponovo prvi trener Goran Lazarević, eto, i ova pobjeda igrači posvetili njemu i mi možda ovu emisiju i želimo brzo oporavak do narednog ponedeljka vas pozdravim, želim svako dobro, budite uz nas, bit će mnogo sporta na našem programu. Doviđenja i svako dobro.